Prava igra u pravom trenutku. Odličan servis. Ubedljivo najduži poen u meču pripada Đokoviću i evo konačno posle 10 minuta drugog tenisera sveta. Evo upravo ovakvim poenima kakve su videli maločas. Bravo Novak. Sjajno! Fantastično! Savršeno! To je Novakova. To je Novakova igra. Ide fenomenalni drop shot, mada je stvarno vrh mreže. Biće to set lopta. Prvi set dobio Novak Đoković, rezultatom 6-2. Izuzetno interesantan set koji u velikoj meri može i da prikaže prirodu tenisa kao sporta. Ovo bi volio da vidimo mnogo, mnogo češće. Predivno. Krenuo od returna. Thank you.
ponovo gledamo fantastičan tenis. Divna paralela, 40 ništa. Mnogo sreće. Veliko iznenjenje sada Novaka. Bravo! Samo da se nije povredio. Samo da se nije povredio Djokovic sada. Kakav je atleta, kakvi su... Fantastično! Kakvi su ovo bili spinovi! Predivno! Sjajno, bravo! Fenomenalno! Svašta smo videli danas. Nova kosa je Peking. 14. titulu u karijeri za Novaka Đokovića posle pobede u... Tako interesantno finalno meče protiv Marina Čevića. Vidi se po izrazu lica da će jako, jako teško pasti ovaj poraz Čeviću, a jako bitno za Novaka da evo, Peking ostaje i dalje njegov vrlo, vrlo dragi grad. Grad u kom je prošle godine osvojio bronzu za Srbiju na olimpijskim igrama, a evo sada, godinu dana kasnije, osvojio i trofej i ovo je uz Dubaji. Najveći uspeh srpskog tenisera u 2009. godini.